je Miroslav Đuričić Miki iz Kupinova, koji je pre nekoliko dana, da tako kažem, na zaprepašćenje i žaljenje mnogih, kuću samoinicijativno napustio. Zašto i ko je Miroslav Đuričić? Pitanje su koja ću večeras postaviti upravo njemu. Miroslave, dobroveče, dobrodošli na televiziju B92 i emisiju Poligraf. Dobroveče. Moje prvo pitanje bi verovatno bilo prvo u izboru bilo koga. Zašto ste napustili kuću velikog brata? Pa glavni razlozi su sloboda i mislim da ne postoji ne znam kakav novac da bih ja radio nešto što mi ne prija. Jednostavno, vidio sam da nije to za mene, ali moram da priznam, prijavio sam se za to, to jest ušao sam u tu emisiju isključivo zbog novca, ali sam posle prve sedmice već shvatio da novac nije toliko važan koliko je važno da ja kad mi se, na primjer, malo delovaće smešno ovo, kad mi se spava, ja hoću da spavam, tamo nema preko dana spavanja. Ako mi se ne oblači neki kostim, ja neću to da radim za novac. Nisam želeo da po svaku cenu trpim mentalnu i telesnu neku, na primjer, za mene torturu radi novca i slave. Ali ja se sećam, ako me sećanje ne vara, u onoj prezentaciji kada ste govorili, kada ste se kandidovali za velikog brata, vi ste govorili o jednoj vrsti situacije u kojoj ste dotle živjeli, iz koje želite da izađete, koja je u suštini vrlo slična. Naravno. Rekli ste, ako se ne varam, da živite sa ocem, majkom, bakom, dekom, sestrom, da ima puno ukućena, da prosto želite neku promjenu, da pobegnete od tog koncepta života. Pa zar nije ovo isto? Na koji način se razlikuju te dve sredine? Osim što ovu prvu niste mogli da birate. Ovamo u pravom životu ja nisam imao novac, ali sam imao nešto drugo. Mogao sam da radim šta sam hteo. Mislim, nisam mogu šta sam hteo jer mi falio novac. Nisam mogao da kupim salaš ili šta te jedan pčele i to da kupim veliki pčelinjak. Ali ne znam, mislim da stvari u tome što sada kad sam izašao iz kuće, ovi ljudi su mi postali zaista dragi i ne sjećam. Bilo je dosta loših stvari tu, ali se ja ne sjećam više nijedne loše stvari. I samo lepe uspomene imam prema njima. Naravno, ne prema svima, ali prema većini ukućene osjećam. Ne izjavili ste ih recimo glupani. Vidio sam neki dan izjavili. I sada to stoji. Ja sam njima napisao majicu, smislio sam slogan. Volim, na primjer za ovu devojku, volim što sam glupava, sve mi je krivo kad ispadnem nekad pametna, što nisi stalno glupava. Ali pre toga sam rekao, ja sam najglupaviji u toj kući. Znači, da li ste bili iskreni? Pa jesam bio iskren. Ali su mi dragi. Ne mora da znači da je čovjek koji je neinteligentan da je loš čovjek. Ima dobri ljudi koji su inteligentni. Ja imam moje paore koji nemaju pojma o životu, jer su pošteni i dobri ljudi. Pričamo o nekim drugim temama. Ne moramo i pričati o knjigama, o muzici, o filmu. Nađeš neku temu sa njimi. Dobro, ajte da se zaustavimo sad sa ovom pričom o drugima koji nisu tu, možda će još neko biti. Naime, vidio sam vašu izjavu u kojoj ste rekli, psiholog mi je rekao da treba da prihvatam različite ljude. Mislim da je to vrlo zanimljivo pitanje. Kako vam je to išlo? Na koji način se može živjeti sa tako različitim ljudima? Ovo pitanje možemo, pretpostavljam i kao društvo da postavimo svi u ovoj zemlji, ali hajte vas lično da pitam, kako se može živjeti sa tako različitim ljudima? Ovo je pravo pitanje, pošto jedno od mojih životnih stavova je živi i pusti druge da žive. A to sam ja pogađao, taj moj stav tu u kući, zato što je meni u jednom trenutku bilo loše i onda sam ja počeo drugima da govorim šta mislim, ono što ne treba, umjesto da... Teško sam prihvatao njihove razlike, da ima različitih ljudi. Mada ni oni mene nisu prihvatili baš kako treba, ali sam se začudio za neke stvari, na primjer da ne znaju neke stvari, da čovjek hoće da zagreje bazen od 2000 litara sa šerpom od 5 litara tople vode, mislim, malo mi je to izašao sam iz te moje filozofije, živi i pusti druge da živiš, nisam mogao da ćutim na takvu glupost. Ne znam koji je filozof rekao, ko je to rekao, ljudska glupost je beskonačna, je li tako? Da, poznato mi to. Ne znam da li je filozof ili neko drugi, u svakom slučaju. Pa dobro, i sami ste rekli možda je to bio zadatak, jer siguran sam da ima stvari koje su drugima izgledale glupo, a koje ste vi činili po zadatku. Da. Mene su ukućeni i nominovali upravo zbog tog mog zadatka, ali ovo sam proverio, definitivno nije bio zadatak. Miroslave, šta su bili kriteriji za uspostavljanje bliskog kontakta ili prijateljstva
u kući, u toj vrsti druženja. Šta su uopšte kriteriji za uspostavljanje prijateljstva i bliskih odnosa u vašoj generaciji? To je pravo pitanje. Znači, ja sam pukao na ukućene kada sam vidio lice. Ja sam jedini priznao da sam došao zbog novca i odrekao sam se novca i rekao sam njima, ajde da se svi sada odreknemo para, da damo humanitarne svrhe ili već šta, da vidimo. A ja sam priznao da sam došao. Oni su svi rekli došli su zbog druženja, ali se niko ne odriče novca. Samo 2-3 je diglo ruku da će bi se odreklo novca. A svi došli zbog druženja. Znači to licemjerje i to, na primjer, vidim nekog, sa svima se trudi da bude dobar u kući, a misli loše u njima. A da ga ne bi nominovali, on s njima sve lepo onako. Te stvari mi nisu odgovarali. Ja sam rekao svako, oni su rekli, pa reci šta misliš o nama. Ja sam rekao šta mislim o kome u oči. Iskren sam. Mi jedemo ova devojka što je kuvala, stvarno je dobra devojka, ali nam je skuvala živ krompir i svi ćute i jedu. Ja kažem, po živ krompir. Oni kao, a si bezobrazan. Što sam bezobrazan? Što da ne kažem da je živ krompir kad jeste? Ima oni koji kažu, pa nije Miroslav baš bio tako iskren i u toj priči oko novca, on je zapravo pročitao druge, jer je inteligentan, pročitao druge i sad ih folira. Sad je potegao tu priču jer zna da od te priče neće biti ništa. Ti što sumnjaju nek razmišljaju, nek budu u dilemi. A koliko ste u suštini zaista bili iskreni sve to vreme? Možete odgovoriti na to pitanje? Rekli ste da ne podnosite licemerje i laž, ali ja sam zaista htio... Ko je pravi Miroslav? Je li onaj zaista u Velikom bratu u kući ili se pravi Miroslav bitno suštinski razlikuje po karakteru od onog koji su gledalci imali priliku da gledaju? Isti sam Miroslav što se tiče nekih životnih stava, znači prihvatam sve ljude, znači ako vidim da si dobar čovjek, ja ću biti duplo bolji prema tebi, ako vidim da si gad, ja ću biti duplo gori gad prema tebi, eto to je Miroslav. A ko je vaš favorit u kući Velikog brata? Možemo o tome da govorimo. Pošto sam imao jedina 2 prijatelja u toj kući, to su Bosanac i Crnogorac. Oni su mi favoriti i želim da se obratim mojim navijačima koji mi dolaze na kuću i navijaju i kad mi pomenu i kad mi kažu kao šta se družiš s onim muslimanom, ja da vam kažem, ona Dragana koja je iz Republike Srpske, Srpkinja i on koji je musliman, bosanski, za mene su oni jedno te isto, Bosanci. Znači dečko je dobar, može biti Marsovac, on je dobar dečko, ljudi. Znači nemojte, molim vas, to više da mi govorite što se družiš s onim muslimanom. Ja planiram kad izađe iz kuće, mi smo dogovorili, ja idem da posjetim grob Mirze Delibašića i Davorina Popovića, pevača Indeksa. A kad smo već kod tolerancije, kakva je atmosfera u vašem Kupinovu? Ima tamo takvi pitanja? Nema, jer u Kupinovu jeste čisto srpsko selo. Imali smo jednog Hrvata, on je čovjek umro, nije imao problema s nikim. Okej, ima svuda, ima, znate, onih, znate, neću da pominjem tu stranku, oni bi sve to pobili, poklali, to što nije srpsko, znate kako već to ide. Ima i normalnih ljudi. U redu, da se vratimo na kuću. Kako vam je najmanje simpatično? Koga biste eliminisali odmah? Kojim redom? Mogu tako da postavim pitanje. Ne bih ako se ne ljutiš, ne bih da dajem sada. Ako mogu da ne dam odgovor na to da se ne bi, znaš. Ali postoje liste ljudi... Ne bi za jednog mogu da se odluči, moralo bi... Ajde, nek bude ovaj Marko, dečko iz Brusa, a u stvari je sa Novog Beograda, znači nek bude on. A šta je to što vas je najviše iritiralo u toj kombinovoj priči zajedničkog života, onoliko ljudi u kući? Šta je najveći problem kad živite sa 14 ljudi ili malo manje? Problem je to što ja ne volim ljude koji nemaju hrabrost, koji su, na primjer, mi sada sedimo u toj kući i kad se čuje glas, veliki brat se obraća, oni svi ovako ustanu. Ja sedim, rekao, ljudi šta vam je, kažem, moj gospođo, imate 58 godina, imate unuke, imate ćerku, supruga, pa nije smak sveta ako izađete iz ove kuće. Razumete što hoću da kažem? Oni misle da će biti smak sveta ako oni ne postanu medijske ličnosti, ako ne izađu iz kuće. Evo ja izašao iz kuće, više me volu nek da sam ostao. A šta je to što, pošto sada ste van kuće i imate dodir sa spoljnim svetom, imate mnogo bolju, zapravo pretpostavljam da niste imali nikakvu sliku o tome kako vas ljudi primaju, kakva je percepcija i koliko simpatija imaju prema vama i drugima, sad sam siguran da znate koliko simpatija imate od strane svih onih koji glasaju u Velikom bratu i koji gledaju ovaj reality show. Šta je to što po vašem mišljenju najviše privlači ljude, zbog čega imaju jedan tako pozitivan odnos prema vama? To ne bih znao, ali evo, bit ću surovo i iskren da možda se ovo i neće ići moj korist. Prvo 2 dana kad sam izašao iz kuće, hteo sam zaista da pobegnem u šumu, da me niko ne nađe, da se zatvorim,
Ali sam shvatio da to ne može da se desi. I prihvatio sam ulogu. Evo sad sam tu par dana u gradu. I pravo da joj kažem, pazi, evo iskren sam, znači sad ja ono što sam pričao, pobećao, ali prijaju stvari te malo. Mislim te žene i tako to, mislim. Znate šta mislim? Prepoznaju vas ljudi. Samo mi krivo ljudi koji me prepoznaju i kažu, a što si izašao? Ja to odmah kažem, marš. A ko priđe i ko mi kaže, bravo majstore, neka si izašao, znači taj ukapirao. A ovaj što me pita što si izašao, taj nije ukapirao šta je život, šta je sloboda. Razumete? Ko kaže i neka si izašao, svaka mu čast. A ko mi kaže što si izašao, to mi je malo. Kako doživljavate Beograd, pošto ste iz Kupinova, možete komparirati Kupinovo i Beograd? Sad ste govorili o devojkama, pretpostavljam da se to događa ovde, jer je ovde mnogo ljudi. Evo, šta mi smeta u Beogradu? Što 80% građana Beograda ima babu i dedu na selu i onda ti urbani likovi kažu jaj, ovi seljaci, ovo ono. Mislim, to je glupo. Znači, zašto reč seljak da se upotrebljaju? To su ljudi paori koji žive, rade pošteno, države i krade od kako postoji. Znači, zašto reč za nekog ko je neobrazovan, ko je prost ili ne znam šta, zašto reč seljak da se... Ajde da kažemo sada ko je neobrazovan, glup, da ga kažemo baš si urban. Mislim, glupo je upotrebljavati reč seljak za takve stvari. Te mi stvari smetaju. Na koji način je Veliki brat promenio vaš život? U poređenju sa onim kojim ste živjeli pre Velikog brata, kako izgleda sad vaš život? Šta vam se događa u životu? Svi su mi prijatelji, pošto sam bio, kao što sam bio crna ovca u familiji, tako sam bio crna ovca u selu, pošto je to selo celo glasalo za socijaliste, a bilo je nas 10 koji smo bili opozicija i bio sam ja za 5. oktobar, bolje da nisam išao, ja sam znao da će doći znate koji iz DSS-a, bolje da ga nisam, dobro, ajde opet, bolje nego ono, ali ni ovi nisu dobri. Znači, gledali su me kao crnu ovcu, najgori ono, kao joj, treba ga uhapsiti. Kad je javljeno na televiziji da je Otpor proglašen za terorističku organizaciju, ja sam isto to veče izlepio celu kuću sa pesnicama. Hteli su neki komunisti da me hapse, svašta je tu bilo. Znači, sad me svi voleti, svi me tapšu po ramenu, osvetlo si obraz. Ja nisam slučajno izabrao u Velikom bratu pesmu Dođi draga na Obetsku baru, to je tamburaška pesma, ja slušam Bob Dylana, Pink Floyd. Znači, ja sam tu pesmu namjerno izabrao, nek se čuje za moj kraj, nek se čuje za moje mesto, za tu Obetsku baru. Znači, sad me svi vole. A kako to izgleda? Kako izgleda vaš dan? Kako izgleda to kad se pojavite negde? Ljudi traže nešto od vas, žele da razgovaraju sa vama. Prilaze da se, malo, nije mi naporno, ali mi je neprijatno. Ja sam ljudi sasvim običan čovek. Želim da kažem građanima Srbije, u svakoj zgradi ima po jedan Miki, u svakom selu, u komšiluku ćete naći po jednog Mikija. A sticajem okolnosti što sam se ja pojavio u toj emisiji, pa ljudi vidjeli mene. Znači ima Mikija dosta, ali ne može od druge bagre, od ti narodni pevačica i ti ludaka, političara da dođe do izražaja. Znate vi koliko, ja nisam intelektualac, ja imam osnovnu školu. Znate koliko ima pametnih intelektualaca, pametnih ljudi koji nisu laktaroši, nisu bezobrazni i ne mogu da dođu do izražaja od tih koji idu tako. A zato ja sad izvini što ću da nastavim, znači, ja sam završio osnovnu školu, paor sam ceo život. Ja imam pravo ponekad i da opsujem, znači takvima ljudima priliči, tako je javno mjenje stvorilo utisak, da smo mi ti psovači. A što ne bi ja psovao ponekad u nekoj misli, neću kod tebe zato što te poštujem. Kad gospodin Velja Ilić i ostali političari psuju, što ne bi ja paor sa osnovnom školom? Znači oni mogu, ti ministri što su završili fakultete, hoću ja da psujem, to su bre džukele. Vi stalno govorite o tome kako ste običan paor sa osnovnom školom, ali mnogi ljudi misle da ste veoma inteligentan i nadadran čovek. Jedan od talenata jeste način na koji koristite medije. Moram da vam postavim to pitanje. Da li u tome ima istine i šta zapravo posle ovog iskustva mislite o medijima? Imate li drugačije mišljenje, drugačiju predstavu o medijima, posebno elektronskim, pošto nose ovu priču Big Brother? Šta ja znam, mislio sam da, evo sad, pred ovu emisiju, mislio sam da će mi biti frukoli, baš sam se opustio, super mi, evo sad ću malo i vode piti. Znači, opušteno, sasvim normalno. Ali zovu iz drugih medija? Ma zovu svi živi, već su mi dosadili, ne želim više da dajem ove izjave ni nekakvim. Znači, B92, to je televizija na kojoj sam ja odrastao, potvrđivo svoja mišljenja na 90 godina. Od kada gledate televiziju B92? Šta ste gledali na televiziji? Pa, prvo ću krenuti s radijom. Omiljena emisija su mi Brakus, inače na televiziji Ciklotron. Voleo sam Predgrađe da gledam, to nema više. South Park,
Seinfeld serija, ona bila super, ono nema je više. Eto, takve stvari sam voleo. Naravno, Olju da ne pominjemo, ona je vrh. Hvala vam, vratit ćemo se ovom razgovoru za koji trenutak.